U Beloj kući je u toku kviza znanja došlo do sukoba između Milice Veselinović i Zorice Marković. Zorica je napala Milicu kako joj Marko u stvari šapuće odgovore, te je tom prilikom izbio opšti haos. Zorica se unela Milici u facu, a tom prilikom ju je pljunula, a potom i gađala flašom. Obezbeđenje je munjevitom brzinom reagovalo da ne dođe do većeg sukoba. Je vas Marko sve, rekla je Milica. Koga da je Marko, vikala je Zorica. Ma dosta sam te poštovala, rekla je Milica, pa ju je Zorica pljunula, a onda ju je Milica vratila. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.